Za obrazovanje nikad nije kasno. Ovo je prva generacija odraslih učenika u najmlađoj pirotskoj osnovnoj školi, Dušan Radović. 50 polaznika starijih od 17 godina počinje ili nastavlja osnovno obrazovanje koje nemaju sticajem različitih životnih okolnosti. Ova prilika im, kažu, mnogo znači. Nemam obrazovanja, nisam završila ni prvi razred, a inače drago mi je što može da se završi škola. Da se obrazuje, mnogo mi znači. Mnogo sam srećna zbog ovog projekta i završila sam od prve do treće, ali pošto je škola izgorela, nemam papiri, nemam ništa. Tako da, ali ovo je stvarno super. Mnogo mi znači. Znači, mnogo mi znači. Mogu bi odmah da se zaposlim, da mogu da radim. Ovako, nema ništa. Znači, idem pod, radim ovako privatno i to je to. Nastava je namenjena odraslima iz celog okruga. Biće u večernjim satima. Polaznici su podeljeni u tri grupe, u sklopu kojih tokom jedne školske godine završavaju nekoliko razreda. Prva grupa je od prvog do četvrtog razreda, druga grupa peti i šesti i treća grupa sedmi i osmi razred. Najviše polaznika imamo za treću grupu. Grupe su od 15 do 20 polaznika. Mene izuzetno raduje što su naši polaznici prepoznali šta to znači da čovek bude obrazovan. Moram vam reći da ima dosta polaznika naših koji će tek doći kod nas kada shvate sve benefite ovoga, jer jednostavno bez osnovne škole ne možeš da imaš ni jedan dan radnog staža. Dodaje, zastupljeni su različiti predmeti, manje su norme, a zapošljen je i nov nastavni kadar. Polaznici ostvaruju i pravo na besplatan prevoz. Ovo je jedina škola u okrugu koja ima verifikaciju Ministarstva prosvete za organizovanje osnovnog obrazovanja odraslih. A ciljevi su... Pre svega da promenimo kvalifikacionu i obrazovnu strukturu našeg stanovništva i da povećamo šanse za njihovo zapošljavanje. Sa druge strane, da imamo ekonomski i socijalni održivi razvoj u našoj zemlji. Takođe da povećamo mobilnost radno aktivnog stanovništva, to je takođe i radna demokratija, mi se ovde uključujemo u evropski, ekonomski i socijalni prostor. Podrška i od ostalih lokalnih samouprava, ali i Pirotskog upravnog okruga i Nacionalne službe za zapošljavanje. Dugi niz godina prosto niste imali vi priliku i osobe koje nisu uspele da završe svoje školovanje da to učine, tako da je ovo jedna jedinstvena prilika. Ja sam sigurna da ćete vi imati zaista pozitivno iskustvo. Sa završetkom ovog školovanja biti prilika da možete da nađete svoje zaposlenje i time obezbedite egzistenciju svojim porodicama. Uz diplomu i mogućnost radnog angažovanja kroz različite projekte Centra za socijalni rad. Sistem socijalne zaštite ubrzo radi na primjeni i iznalaženju novih mera, pre svega podsticajnih, i za zapošljavanje, i za rad, i za učenje, te je ovo još jedan korak, kažem, u nizu gde ćete vi moći da učestvujete sa svojim znanjem u pronalaženju posla, u pronalaženju angažmana svojih na javnim radovima. Polaznici su dobili poklone od gradske uprave i Crvenog krsta, a u znak dobrodošlice odraslima u školske klupe organizovan je i prigodan program u kome su učestvovali najmlađi učenici škole.